Danas su učenici nižih razreda osnovnih škola u Šidu imali priliku da uživaju u lutkarskoj predstavi "Bez alata nema ni zanata". Kroz poznatu bajku o tri praseta ispričana je priča o zanatu, ali i alatu, o kojima sve manje znaju današnja deca. U predstavi zajedno glume Ružica Bojović iz lutkarskog pozorišta Teatrilo iz Novog Sada i Cveti Naničić, reditelj amaterskog pozorišta Branislav Nušić iz Šida. Svaka nedelja bi trebalo da bude dečija. Mislim da treba što više posvetiti pažnje u nadolazećem periodu u pozorištu, naravno uz prevenciju, sve mere, paziti na sebe. Ovde smo u Šidu već neko vreme, duže vreme, sarađujemo sa Kulturnim centrom Šid. Igrali smo predstave već ranije, ali saradnja sa Cvetinom datira još od nekog doba kada smo zajedno studirali iz nekih školskih dana, pa se to produžilo evo sve do dana današnjeg. I gostuju kod nas razni, da kažem, glumci, pa tako i Šid. Planira se sad prvi međunarodni lutkarski festival gde ćete takođe biti učesnici i to je to. Kombinacija glumac-lutka pokazala se kao dobitna, naročito kada su u pitanju deca mlađeg uzrasta. Po njihovim reakcijama i aktivnom učešću tokom predstave, videlo se da uživaju i da je postignut željeni efekat. Neki od njih pitali smo kako im se dopala predstava. Meni je bilo najlepše kad su igrali. Smešno. I jako mi se dopala predstava. Meni je bilo super, najviše mi se svidalo kada su glumili tri praseta i kada su igrali ples i kada su pravili torte. Jel voliš da dođeš ovde u kulturni centar kad ima neka predstava za decu? Da, obožavam i mislim da je to svima zabavno. Bilo je super, bila je i smešna. Najviše smo uživali u onom uvodnom plesu i u ovoj predstavi prasići i bilo je odlično, eto. Meni je bilo sasvim super, najviše mi se svidjelo te pesmice usput i stvarno mi se dopalo. Za koga si navijala, za prasiće ili za vuka? Za prasiće. Ovakvim programima i predstavama za decu, deca se polako uče pozorišnoj kulturi, da dolaze u pozorište i da iz njega ponesu neka nova saznanja i najlepše uspomene.